Drago mi je da sam imao priliku pre svega da dođem na aerodrom Lađevci i da se upoznam sa jedinicom koja ovde funkcioniše i možemo da kažemo da su to zaista u pravom smislu čuvare našeg neba. Nije ovo lak posao. Ovo je posao u kome piloti i naravno svi oni ljudi koji opslužuju sistem, da ne zaboravimo i sve tehničare i ljudi koji pomažu pilotima u osposobljavanju vazduhoplova i naravno u svakodnevnim aktivnostima, ovo je sistem u kome oni moraju da prođu bezbrojne časove obuke da bi bili sposobni da upravljaju složenim sistemima i da bi mogli da budu ono što jesu, a zaista neko ko brani našu zemlju i ko je u svakom trenutku spreman da uzleti i da se bori za Srbiju. Mi smo danas imali prilike da vidimo i prvi kontrolni let pilota Ane Perišić koja je ovde sa nama i mogu da kažem da sam zaista ponosan da je jedna dama postala prvi pilot borbenog aviona koja u svakom trenutku može da bude jednako ili uspešnija od bilo kog muškarca u obavljanju ovih poslova i drago mi je što je to tako i to jeste prostor za nove mlade generacije, za nove dame, nove žene iz naše zemlje koje mogu da nađu svoju karijeru i o lovačkoj avijaciji koje mogu da nađu svoju karijeru u najsloženijim vidovima i jedinicama Vojske Srbije. Drago mi je da sam imao priliku da vidim i naravno Mi-35 helikoptere koje je naša vojska nabavila, takođe i naravno avione tipa Orao na kojima i Ana leti, ali naravno i sve ono što treba da se uradi, pošto ima naravno još prostora da se unapredi njihov položaj, imao sam priliku da porazgovaram sa ljudima koji ovde rade, da čujem šta je ono što je opterećuje njihove dnevne aktivnosti, ali šta je ono čemu se oni raduju, šta je ono o čemu sanjaju i ono što možemo zajednički da uradimo u narednom periodu. Još jedna velika zahvalnost Jani što smo imali priliku da vidimo danas jednog veoma uspešnog pilota i što su zaista, kako su starešine i stručnici ocenili, imala veoma uspešan let nakon koga sad može da ide i u samostalne letove. I naravno, hoću da se zahvalim i generalu i celom sastavu jedinice na jednom zaista srdačnom dočeku, jednom iscrpnom referisanju o svim problemima, izazovima, ali naravno i onim uspešnim stvarima koje su urađene u prethodnom periodu, zbog čega ova jedinica jeste to što jeste.